Veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po sam nastavu, danas imam Q&A kao specijal za govornicu kanala. Mislim ljudi, šta reći, došli smo za godinu dana do skoro 400 suba. Stvarno, šta reći, sam jedno veliko hvala i srce za sve one koji me prate. Danas ću vam odgovoriti na sva vaša pitanja, odgovorit ću na pitanja koje sam sam sebi postavio, a to je zašto se baš zovem srpski Kirby i zašto sam krenuo da snimam anime. Verujte mi, iza ovoga sledi baš luda priča, ali prvo da se predstavim. Moje ime je Luka, imam 14 godina i živim u Kragujevcu. Svi oni koji me prate na Instagramu znaju, kažemo neki tamo ljudi znaju kako se zovem i odakle sam. Tako da, veliki pozdrav za njih. Šta reći više, krenimo na taj Q&A. Ajde, krenemo na ta silna pitanja. Prvo pitanje, šta misliš o Vučić anime i šta kažeš za thriller o Vučić i Pudeno? Mislim da je ono stvarno kreativno urađeno. Tako da, ajmo na sljedeće pitanje, znači, Miodrag Milosavljević pita za Q&A. Zbog čega si počeo da gledaš anime? Pa gledaj ovako, tu ima jedna priča. To je da sam ja otišao kod jednog druga i to vreme mu uopšte nije zanimalo, to je bilo pre nekih godina i po dve, tako nešto. Bilo je pred letni raspust, tako nešto, mjesec dana pred letni raspust. Ja otišao kod njega i on kaže, Luka, ajde gledamo da ti pokažem Naruto. Ja znao što je to Naruto, ali me baš i nije zanimalo. I on gledao prvih 7-8 epizoda kod njega. Ja sam toliko zaludio da sam bukvalno, prodao dušu Narutu, da sam ga gledao 7 po mjeseci, svaki dan po par epizoda, sem borbe Naruto protiv Paina, tu sam gledao svih 20-19 epizoda koliko je već imalo. Koji ti bila inspiracija za snimanje? Gledaj ovako, prvo ko sam snimao jesi bilo igrice, ali snimao sam toliko sranje laptop koji mi je drug dao i hvala za njega, on je Kenzap. Neću njegovo ime da kažem, ali zapratite ga, on stvarno se trudi oko postava, imat ćete njegovu komentaru i u deskripciji. Inspiracije za snimanje. To je sigurno bio Netskers, pošto sam njega najviše gotivio, jako više ne snima, on bi jedno od dražih anime youtubera. Da li si gledao Avatar? Jedno 1000 puta jesam sigurno i to ga rewatchovo i svaki put mi bio ako da sam ga gledao prvi put. Koji ti bio omiljeni Naruto fight? To je sigurno naši Obito, Naruto protiv Saskija i idemo dalje. Koki pita, šta misliš o Ani Brnović? Gle ovako, iskreno, ona je jedna od boljih političara i barem se nešto bori za ovu zaostalu zemlju i nije lopov kao i prethodni političari što su bili. Tako da opet, Koki pita da li ćeš promeniš ime samo u Kirby? Ne. Kako mišljenje imaš o tome što uvode arapske brojeve? Brate, mi koristimo arapske brojeve. Sharingan ili Sage Mode? Sage Mode, da li si gledao Haikyuu? Nisam, ali planiram. Koji anime planiraš da pogledaš sljedeći? To je sigurno, to jest sad gledam Mob Psycho 100 na prvoj sezoni, već ga gledam 3 nedelje, ali nikako se idem da ga dovršim. Sljedeći palim sigurno rewatch Attack on Titan, pošto se spremam da budem najhypovan za tu 4. sezonu koja izlazi 7. decembra. Koji ti je omiljeni anime negativac iz Naruto? To je sigurno Madara, Naruto ili Sasuke. Naruto. Pitanje Zeka pita, pitanje za Q&A, šta misliš o novoj Narutove formi? PS, najjači si, može pozdrav, brate, za Zeku, najjači si, brate. Pa gledaj ovako, mislim o toj novoj formi da je potrebna, jel ovako da ostane Naruto u 6-5 modu i Sasuke, sada oni ne bi mogli iskreno ništa da urade, Ishiki bih samo zgazio ko bubu. Ovo dobro dođe, pošto ja jedva čekam tih par 3-4 mjeseca skoro da se razvije ta borba, jer stvarno želim da im kako će da urade tu Naruto smrt, kao što sam rekao, ima način da Naruto ostane živ, a to je da Sasuke uradi Rinnery brv i puf, on će da ostane živ, a Sasuke mrtav. Sljedeće pitanje, Potex pita, šta misliš da li je Mitsuki jači od Boruta i Sarade? U zagradi on misli da jeste, ok. Ja mislim da Mitsuki za sada Mitsuki, kažemo, nije najjači. Ako gledamo Boruto iz mange, on sigurno definitivno nije najjači. Ja mislim ovako, da ide Boruto, Mitsuki, Sarada, po mom mišljenju. Da li Kakashica, ako je ovo ako je ovo dva Mangekyo Sharingana, može da ubije Momoshike, ne može ni u snovima, brate. Malo je retardirano pitanje. Zoća pita, ok, Zoki, najebo si ga sad na chatu kad ti se javim
na Instagramu. Najaki si Kiribi, pitanje za koliko ćunti pušiš kurac bebu i dva neka smajlija koji su znojava i spaze jezik. Pa brate, gledaj ovako, ti nemaš dovoljno para da bi ti to radio, tako da ono, beži. Pita, šta misliš, da li će Demon Slayer film biti dobar kao ja meni? Ne, Demon Slayer anime uopšte nije neki wow shonen ili da bi se nešto pretjerano diralo, ali ja mislim da Demon Slayer film će biti bolji pošto se na filmu mnogo više radi, a gledao sam par trilera i mislim stvarno da će bude veoma dobar. Omiljeni Akatsuki, to će sigurno biti i Tachi, Kisame i Tobi. Šta misliš, hoće li biti Boruto Shippudena i da li će Boruto Shippuden biti dobar kao Naruto Shippuden? Boruto Shippudena će sigurno biti, ali neće biti kao posebno. Možda će u animu biti kao druga sezona, ali u mangi ne, pošto to je piće samo možda Boruto Next Generations, ali bit će kao karakterističan kao Boruto Shippuden. A Boruto Shippuden mislim da neće biti dobar kao Naruto Shippuden, tako da ono. Ok, ti si pozdrav za te. Luka Tomić pita, pitanje za Q&A. Šta misliš o Seven Deadly Sins? Gledaj ovako, nisam ga gledao, ali znam skoro 70% radnji anima. Mislim ovako da su dobro išlo, ali u trećoj sezoni malo su kod animacije i nekih borba malo zastrali taj Studio Pierrot koji ga je radio. Sorry, nije ga Studio Pierrot radio, nego neki tamo valjda Isekai Studio. On je prvi put radio shonen, tako da ono, na nesreću zahvatilo ih je Seven Deadly Sins. Pa šta se radim? Srpski web pita, pitanje za Q&A, koji ti je omiljeni anime opening? Pa gledaj ovako, omiljeni anime opening je sigurno Gurren Lagann opening 1, Death Note opening 1 i kako se zove Chimera Arc iz Hunter x Huntera. Koliko si anime odgledao? Brate, gledaj ovako, 25 ako verujete moj anime listi sa beleška, 25. I može reklama, pošto uskoro krećem da snimam, ok, zapratite ga, pružite mu podršku. Okasu pita, pitanje za Q&A, fantomska trupa ili Akatsuki? Akatsuki, da li Naruto ili Hunter x Hunter? Pa gledaj ovako, Hunter x Hunter sam gledao, ono baš sam uživo u njemu, aj kažem Chimera Arc je najzanimljiviji, ali Naruto mi nekako bolje utisak ostavio, tako da ono, Naruto. Da li ti je Demon Slayer loš? Naravno je loš. Da li gledaš JoJo i koji ti je omiljeni part? Pa gledaj ovako, JoJo nisam gledao, ali znam celu ranju prvog parta, tako da me mrzi da ga krenem da gledam. Koji brži, Goku ili Saitama? Goku, koji ti je omiljeni anime youtuber? Definitivno ovako, Shinigami, Neckes, Ozu i Kapetan Ban. Dok je, aj kako sam ga ja ovdje provalio. Da mogu da biram samo da snimam Naruto ili da snimam sve anime. Gledaj ovako, po mom izboru, ja bi snimao miješano, ali ono, pošto imam više ideja za Naruto i Boruto, pošto pa ono više njih snimam. Šta misliš o mom kanalu? Mislim da je dobar, ali ono samo glas popravi tu po hitu i nemoj da mutiraš i bit će se okej. Oki opet pita, odakle si? Brate, rekao sam, iz Kragovca. Luka pita, jel gledaš Sparking? Naravno, bukvalno je da kažem, Beyblade Burst, Dr. Stone su mi omiljeni anime. Znam, pro Beyblade Burst koliko god zvučalo, ali ja sam u tom animu previše uživo. Jel ti najgora sezona do sad Sparking? Nije, prate, meni je ovako ide GT, Turbo, Evolution, Sparking i Burst. Znači Burst na prvom mjestu, Sparking na drugom. Vuk Timothy pita, ko si ti? Brate, ko sam ja? Nemam pojma. Koji ti je omiljeni od Tsuki? Ishiki i Momoshiki. Koji ti je jači, Mitsuki ili Sadara Mitsuki? Imaš da biraš ko bi vodio Team 7, definitivno Kakashi. Iz ove stranice gdje si našao prevod je i da li je besplatan. Brate, besplatan je manga sa prevodom. Imat ćete u pinovom komentaru ili kako se zove u deskripciji videa. Pa idemo dalje. Ivan Vuruna pita, ko ti je pravio thumbnail? Brate, odgovorio sam ti. Ja sam pravio thumbnail, veruj mi. Nula pita, pitanje za Q&A. Gdje čitaš mange na srpskom? Manga sa prevodom, isti vlasnici koji vode Anime Balkan, znači jedno najboljih sajtova, ima najviše mangi i anima prevedenih. Da li, Stranke Milovanović pita, da li je Naruto umro? Pa gledajte, ako si čitao i si mi gledao video, verovatno jesi, pošto ako nisi, zaćučiš ka žileta. Šalim se malo, ovo je bilo cringe. Za sada nije umro, ali verovatno hoće. Andrija Mitić pita, pitanje za Q&A, ko je jači, Momoshiki ili Kaguya? Pa gledaj ovako, u teoriji kad bi gledali Kaguya je jača, ali kad bi se borili 1 na 1, mislim da bi Momoshiki tu odnao pobedu. Šta misliš o Katsuki ako si gledao Naruto? Brate, 70% kanala mi se snima o Naruto i Boruto, naravno da jesam.
Akatsuki mislim da je ona, kažemo, dobra grupa, ali ipak tu nešto ne štima, a i kažem da je to malo popunjeni deo fantomske trupe, po mom mišljenju. Kinshiki vs Urashiki Battle, Andrija Mitić pita, Urashiki pobeđuje. Koliko je ovo sigurno, brate, 100%? Gdje nalaziš mangu i chaptere na srpskom, brate? Chaptere na srpskom imaš da nađeš na manga sa prevodom, tu imaš ne samo Boruto, sve, imaš, brate, i Black Clover i Jagan, imaš sve žive mange, tako da obavezno ih zapratite, krenite, čitate na tom sajtu ako vas zanima na srpskom, ako već ne znate na engleskom ko ja. I to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ako jeste stavite like, share, subscribe. Znate već šta se radi klasikom. Mislim da je ovo najduži video na mom kanalu. Ovaj video će se sastojati iz 2 dela. Biće pisan odmah u deskripciji. Ovo je prvi deo. Drugi deo ću pričati, to jeste o tome kako sam ja krenuo da snimam i zašto sam baš krenuo da gledam anime. To je, verujte mi, luda priča sredi isto toga, pošto nisam sve mogao da stripam u jednom klipu. Znate klasika, like, share, subscribe. Hvala svima na ovolikoj podršci i to je to. Slava mi počinje. Peace.